Dobrodošli u novogodišnje izdanje emisije Farma, u svojevrsni omaž 2023. godine. U narednih 50 minuta podsjetit ćemo se reportaža koje su izazvale najviše interesovanja među gledaocima. Ostanite sa nama i uživajte u zaista inspirativnim pričama. Reportažom sa kojom nastavljamo ovo nedeljno druženje ostajemo u okolini Topole i idemo u selu u kojem se meštani dalje sa puno elana bave poljoprivredom i što je najbitnije, svo znanje i entuzijazam prenose i na naredne generacije. Kako im sve to polazi za rukom, otkrivamo vam u narednim minutima Farme. Selo Krćevac, čiju okolinu upravo gledate, ušuškano je između Topole, Aranđelovca i Mladenovca. Ovaj pitomi plodni kraj koji je sada obojila jesen na najlepši mogući način i dalje nekom posebnom vezom čuva svoje meštane. Iako mnogi od njih imaju neke druge primarne poslove, od poljoprivrede ne dižu ruke. Na svojoj zemlji ostaju i vredno rade. Jedan od njih je i naš današnji domaćin, gospodin Aleksandar Terzić, koji uspešno pliva ovčarskim vodama. 2017. godine sam prelomio da krenem sa tim umatičenim ovcama, jer smo uvek imali te ovce. Bilo je tu i Ile de France, bilo je Vintere, bilo je domaćih ovaca, ali razmišljao sam dugo šta, koje rasa, i na kraju Ile de France mi privukao najviše pažnje. Od tih što sam ja imao, Ile de France mi je privukao pažnju zato što je brže napredovao, konstitucija sama, izgled, sve, znači sve me to privuklo. Malo sam čitao o njima, tako da ona mi je delovala da je najbolja. I mislim da nisam pogrešio. S obzirom na činjenicu da je već 6 godina posvećen ovoj rasi, jasno je da je naš sagovornik doneo ispravnu odluku. A da bismo saznali šta je to čini takvom, upitali smo ga kako su se ove ovce pokazale kada su u pitanju prirast i ishrana. Ja ne forsiram nešto preterano sa hranom, sasvim neka normalna ishrana. Nisam ja od onih što sad nešto hvale se da njemu jagnje u mesecu dva sa neke kilaže. Ono, ne izlazim na izložbe još uvek, jer zbog obaveze, zbog posla dodatno koji radim. Ali za nekih 3 do 4 meseca meni je neki prosek 30 do 40 kila. Sve zavisi da sa normalno ishranom. Pa hranimo sa livatskim senom, lucerka i zrnasta hrana zov. Koncentrat trenutno ne kupujem, jer opet računam ako sve to moram da kupim, da tu nema neke specijalne matematike. Kao jedna od prednosti ove rase u literaturi navodi se lako jagnjenje. Da li je tako i na ovoj farmi? To prvo jagnjenje dok su mlade, znači mora samo da se isprati da bude sve kako treba. Posle svako sledeće jagnjenje, samo od sebe se faktički jagnji, nemaš neke specijalne problema. Samo eto to prvo jagnjenje mora malo da se povede računa. Po svemu što smo čuli na ovoj farmi u Krćevcu, Ile de France ovce su se pokazale kao prava rasa za našeg domaćina. A da bismo bolje razumeli sve, upitali smo ga kako se ova poslovna priča razvijala. Ja sam krenuo sa tim, kažem vam, 2017. godine. Krenuo sam sa tim nekih 12 umatičenih grla da bih sad dostigao do nekih 60 komada. Imam u planu možda i da proširim, ali za sad će da ostanemo na tome. Bilo je malo tu nezgodno perioda kad je bio koronavirus, onda su dosta njih ovce rasprodavali. Ja sam se tu lomio, dvoumio šta da radim. Dosta njih ubeđivalo kao vidiš koja je cena, opala cena, prodaj to, šta će ti, mučiš sa ono. Ja sam rešio i vodio sam se nekom logikom kad svi rasprodaju da ja ću da proširim, pa možda će nešto biti bolje. Da li je ta odluka bila ispravna? Ove godine, recimo, muška grla kao priplodna grla što sam prodavao, imalo interesovanja za muška. Za ženska ove godine ne nešto specijalno, ne nešto puno, ali opet ima tu, da kažemo, nešto završi kao klanična roba. Ja, znate sami da subvencija za 2000 dinara je trenutno za ta grla jagnjiće koje prodaš u klanicu. Ja nešto ne forsiram što se tiče toga tu, ali gledam opet da bude neka lepa cena i prodam i pojedinačno, jer treba da imaš minimum 10 komada tog momenta kad prodaješ. Ja sam tu neki, ne mogu da na to, da kažem samo to, ne mogu da uskladim da mi se sve ovce izjagnje u tom nekom periodu isto. Plan sa kojim je naš domaćin ušao u ovu priču je bio uzgoj za priplod. I to je i dalje osnovna ideja vodilja. Ja sam se vodio tome da kupi malo kvalitetnije govna,
Ovo je ta trenutno na mojoj farmi, ovo je trenutno ova Pavela Tordaj. I ja se vodim time da uvek imam neko kvalitetno u to grlo koje će da bude za što bi sad neko išao da kupuje kod nekoga tih većih odgajivača koji, da kažem, prodaju dosta skuplje, kad može da dođe kod mene da kupi 50% već njegove te neke krvi po, navodim primjer, nekoj duplo jeftinijoj ceni, ali opet je meni to u prilog ide, ne prodajem ga za klanicu koja je trenutna cena, ali ga prodajem dosta, ajde da kažemo, duplo skuplje nego što bi bilo na klanicu. Da bi životinjama bilo komotnije, a za rad lakše, gospodin Aleksandar uradio je malo drugačiji ovčarnik. Kad sam rešio na to da proširim ovčarstvo, ja sam teo da napravim neke nove objekte koji će biti i meni lakše i da olakšam sebi, ja radim dodatni posao i onda bi trebalo da provedem manje vremena oko njih, a da opet mogu da završim to nešto još dodatno. I onda gledao sam to na dosta načina po internetu, kako se radi, kako se pravi i ja sam to nešto sam po sebi zaključivo kako bi ja to uradio i onda na ovaj način nema toliko puno rasipanje hrane kad im daš sjena, kad im daš zrna, kao nešto, kažem, obične jasle što idu čupaju, pobacaju pod noge, ovdje nema, ona što pojede, pojela, što je malo, ti opet metlom priđeš, približiš, ona to sve opet očisti, tako da nemaš nešto puno rasipanje hrane. Ovdje još planiram da nešto do zime ću da spustanci rade, a ovo sam ostavio ovako da bi bilo bolja ventilacija i promaja, jer znate sami da ovca ne voli nešto puno preterano vrućine. Pošto nam je naš domaćin više puta ponovio da radi još jedan posao, upitali smo ga da li jedna prosečna porodica može da živi od ovog broja ovaca. Teško je samo da ovčarstvo živiš, jer treba ti svaki, da kažemo imam troje dece, treba ti svaki dan neki gotov novac, a ti od lupom kad prodaš jagnjiće, kad dobiješ subvenciju, ti od tih para da što su nagomili, ne možeš samo od njih, ti bi ako od njih živiš, ti ne možeš ništa drugo da privredniš i onda, ajde da kažemo, i to što zaradiš nešto para od tih ovaca, ti opet gledaš da olakšaš sebi, da uložiš u objekat, da uložiš u neke mašine, opet neka olakšavanja, šta znam, ili završiš neki drugi posao oko kuće, ali mislim da iskreno ne možeš samo da ovčarstvo. Možda možeš na neki veći broj, ja još nisam na ovaj broj koji ja imam, ne može samo od ovčarstva se živi. Trenutno subvencija ta koja jeste, trebala bi po meni da bude i veća. Nešto sam naučio da će biti 10.000 sad od sljedeće godine, ali to još to su priče, tako da još ništa ne znamo. Prema posljednjim informacijama i do kojih su došli članovi naše novinarske ekipe, ovčari će zaista moći da računaju na taj iznos. Nadamo se da će tada računica biti mnogo povoljnija za njih. A kada smo već načeli lepe teme, red je da čujete i upoznate blago gospodina Terzića, porodicu bez koje ništa ne bi izgledalo ovako. Oni mi pomažu svi koliko mogu, zato što vam kažem isto malo pre, ja radim i onda kada sam ja na poslu ili radim nešto privatno, oni mi pomažu, najstariji sin, on to može da utera bale sa rolo senom, supruga i ona isto koliko može pomogne mi da ih nahrani, da ih napoji, dok ja nisam tu, ja koliko mogu, ja im se odužim na neki drugi način i tako da završavamo poslo. Ja od malena imam ljubav prema životinjama, farmi, pa prenesem bale sa traktorom kada tata radi, ja sipam ovcama vode, položim im da imaju da jedu i to. Upravo ste upoznali 10-godišnjeg Ogija, desnu ruku tata Aleksandra, koji ne samo da pomaže kada je obema nogama na zemlji, već i dobro upravlja najvećim mašinama na imanju. Traktorom, kako reče, kao od šale. Naučio sam kada vozim tako sa tatom i dedom, vozim se, daju mi da probam i od tata sam naučio. Pa, pokosim njivu, izbaliram, grabuljam, orem, taniram, i tako dalje. Vozio sam i kombajn ovog leta. Nije teško, podigneš keder, spustiš, pogledaš da li ide pozadi, gledaš na koju si visinu spustio keder. Nije teško. A ja od malena sam hteo da budem poljoprivrednik kad porastem i želeo bih da imam ovako posao, ali kao i tata da imam da radim i tako. Zbog čega ti to želiš da imaš neku svoju farmu i tako da budeš u poljoprivredi, bar na neki način? Pa, zato što sam odrastao ovde i video sam kako je to lepo i meni se sviđa. Jednostavnije, a iskrenije se ne može reći.
I baš zato je ovaj mališan pravi primjer bratu Lazaru i sestrici Veri, ponos roditelja i dokaz da zaista rade pravu stvar. Izvode svoju porodicu na pravi put. Zato možemo samo da im poželimo da nastave da rade sve isto kao i do sad i da poručimo da smo sigurni da će se njihova poslovna priča s godinama koje dolaze samo unapređivati. Kada imate ovakvu podršku, drugačije jednostavno ne može. Reportažom koja sledi, selimo se u nama dobro poznati voljeni kraj, Zlatibor, sa ciljem da saznamo po čemu će ovu sezonu pamtiti tamošnji pčelari. Ostanite sa nama i poslušajte utiske i zapamtite savete jednog od najiskusnijih iz njihovih redova. S obzirom na činjenicu da polako ulazimo u poslednju četvrtinu 2023. ne možemo a da ne primetimo da će se o izazovima ove godine dugo pričati. Gotovo da nema poljoprivrednika koji na pomen sezone prvo neće prevrnuti očima. Jedni od onih koji su bili na posebnim mukama i koji zaista isključivo zavise od volje neba su pčelari. Zato smo prvo upitali našeg starog i dragog sagovornika i prijatelja zlatiborskog pčelara Dragana Kolakovića, poznatije kao Kolak, kako izgledala sezona u njegovim očima. Da krenem sa joj, svaki pčelar kolega verovatno je mog mišljenja, znači kako ide ona poslovica od sjaja do očaja, ovaj put je bilo od očaja do sjaja. Krenulo je, kako bih rekao, zima je bila proleće, proleće je bila jesen, leto kišno kao da smo tamo u monsunskim kišama u Indiji, znači nešto neverovatno, ali eto, nekako prođe i ova godina. Da se zaključi kako sam se nadala, dobro sam mu se udala. Negde do 10. jula je bilo strašno. Znači, krenulo zima, dobra, proleće, sve naznaka, krenula crnjuš i ovo rekao jednom da se ohrabrimo i mi. Eto ti vraga, kredne kiša, hladno vreme, maj jako loš. Otišli smo na bagre, ajde da rizikujemo, kao i u pčelarstvu, što je sve, znači, pod rizikom, sve se pripremite, sve spremno i nije do vas ništa. Na kraju, kad pogledate, nije do vas ništa. Ali ispalo je dobro. Mogu da kažem da smo prosto ukrali malo bagrema. Bili smo u Kragujevicu, iznad Rečani Biloševac. To su oni kažu njihove planine, to je lepa jedna visoravan. I tu smo nekako uzeli smo bagrema, da kažem, ajde, zadovoljavajuće, pokrpili smo se nekako. Išao je na dozrevanje u Lučane i to smo nekako sanirali. Vratili smo ih u bazu, na primjer, ova moja družina što radimo zajedno. Vratili smo tu u bazu i ajde, čekamo selidbu, suncokret, da se spašava što se spasti može. Kad oko otprilike možda 15. jula kreće livada fenomenalno. Znači, ja sam u Mokroj Gori cedio, vrcao dva puta, da ne poverujete. Na našu sreću, eto, na poljoprivrednu žalost, mnogo livada je nepokošeno. Posle onoliko vlage, livada je bila izdašna, neverovatno. Kažem, dva puta sam vrcao u Mokroj Gori. E onda smo posle se spasili, išao je kod naših prijatelja gde idemo, kod Radakovića, koji obrađuju skoro 500 hektara zemlje. Bio je suncokret, pa je bila, bio je korov i na kraju ljudi su tu posajali semensku lucerku, 50 hektara i uspeli smo na kraju, znači kada smo doterali ovde, da odsedimo po nastavak. Inače, ovo je ovde, da kažem, neki prihvatni centar za sanaciju, da vidimo kako nam je, vidite kakva je ova lepota. A ovdje je krenuo kačun koji obilato deli polen, tako da će to biti lepo. Je vreme, bilo sad kišno, sad će tek da krene, tako da bit će polena za zimu, hrane su pribavile, nadamo se dobroj crnjuši.
Od kada znamo za gospodina Kolaka, znamo i za crnjušu, posebnu biljku na koju su ovdašnji pčelari jako ponosni i na koju su zahvalni prirodi i svom kraju. Ukoliko pak neko ne zna zašto je tako, poslušajte našeg sagovornika. Stvarno je jedinstvena. To ona je za nas i bagrem, i suncokret, i uljana repica, prolećno razvijanje. E sad, nije uvek izdašna, nekad zna da, ali mislim da će ove godine da bude dobro, zato što je u avgustu pala kiša. Potrebno je jedna kiša u avgustu kada ona sprema svoj cvet, a specifična je zato što je taj med neprikosnoven, znači planinsko-šumski med, jako redak. Naravno, da ne pričamo o zdravlju, i naravno ima svoju cenu. Mi smo u saradnji sa našim ekoagrarom i sada je u priči dobro sa Zlatibora, za koje sam ja aplicirao. I naravno, imam ovdje u Branešcima, mora da bude na teritoriji opštine Zlatibor, imam svoj jedan pčelinjak, sve isceđeno odatle, bit će u prodaji naravno sa posebnom jednom cenom, ali verujte, znači samo ono što je odavde. Svaki susret sa ovim iskusnim pčelarom članovi naše ekipe od srca iskoriste kako bi što više naučili o kompleksnom svetu pčelarstva. I ovoga puta imali smo šta da čujemo. Možete vi prihranjivati koliko god hoćete. Ako to je moje mišljenje, ja se ograđujem, možda će neko od mojih kolega da me demantuje, da kaže nije tako, ali činjenična stvar, probao sam, na primjer, kada smo dobili neka društva, kada je davao to ekoagrar, pa smo od jednog kolege ostavili pola ovdje, a pola tih rojeva smo preselili, na primjer, na suncokretu u paš. Imalo je 16 društava, pola smo ostavili ovdje, koji su hranjeni svako večer. Znači, kada smo doterali ona sa suncokreta, ona su bila društva, ovo su i dalje bili oni rojčići na pet ramova koji su samo preživljavali. Znači, kada matica i pčele osete u prirodi pašu, to je neprikosnoveno. Znači, bez prirode nema ništa. Nema šanse da čovjek nadomesti ono što priroda nije dala. Jednako zanimljive savete dobili smo i kada su u pitanju odabir meda i njihove karakteristike. Zašto svi, čak i na Zlatiboru, uzimaju bagrem? Smatraju, nije prskan. To su meki medovi, dobri su za decu, naravno, ali moram da kažem ono što ljudi, mnogi i ni ne znaju, da med treba uzimati kao hranu, a ne kao lek. Dosta ljudi koristi i kaže, treba mi da napravim lek. Ma treba ga stalno koristiti. Moram da kažem svim ovim našim potrošačima da se med pije. Da je naši medovi, kad kažem naši, mislim na ove naše planinske, Zlatibor, Mokra Gora, Jablanica, to je to područje negde. Na primjer, u Mokroj Gori visinska razlika je i ovdje je oko 700-800 metara, tamo je 650, ali je drugačije. Mokra Gora je kao u loncu. I tu je, vidite ovdje sada reže, toplo je, ali nekako hladan je vetar. Ljudi treba da znaju da svaki taj, ako poznaju pčelara, da je taj svaki med dobar, da ne bi mučio. Da ne bi mučio ljudi, kaže, uzeo sam pa kao da sam uvalio ciglu u stomak. Znači, on se razlaže u mlakoj vodi i on se pije. Znači, najbolji je kad se pije. Neprikosnoven je, znači, inače je dokazano naučno da je med od suncokreta jedan od najzdravijih medova. Zašto? Zato što u sebi sadrži polen. Ako verujete, ono jedno zrnce polena ima sve minerale koji su neophodni našem organizmu. Polen je jedan sastavni deo koji znači osvežava i podmlađuje ćelije. Zato je suncokret jedan među prvim medovima, ali ako pričamo o ukusu, onda imate planinske, imate livadske, koji je livadski, na primjer, nije monofolni, polifolni med od svih vrsta. Tu imate i čuber, imate majčinu dušicu, znači vranilovka. Sve te biljke koje su u jednom skupu, koje su donešene u nektaru, pogotovo ako nije nektarskog porekla, a to je medljika, koja sadrži u sebi najviše minerala, ali je jako, na primjer, pčele na njima umiru.
jer je taj med od medike težak njima za svarivanje, odnosno taj probavni trakt im je takav da ne mogu, jer ulaze u zimu, ne mogu da izdrže zimu. A za ljudsku ishranu on nema cenu jer je pun minerala. Najbolju cenu ostvaruje ako je prirodni, ako čovjek nije ništa dirao i koji god uzmete, vi ste pogodili. Moram samo da kažem da ljudi znaju da je svojstvo, prirodno svojstvo meda da kristališe, kako bi rekao narod, da se ušećeri. Ali učili smo to još u šestom razredu kako se vezuju kristali. Naprimjer, ja za moju decu, za unukicu, spremam vezivanje kristala da bude, ona voli taj kristalisan med, pa najfiniji, e sad, ja ovo moram da kažem, to je samo mogućnost. Eto koliko kad zahvatite na čačkalicu mlemenog šećera od ratka, koliko može da bude na čačkalici. Kada to stavite u jednu kantu od 50 kg, to su već spremni kristali i oni se vezuju i sav taj med će da bude kao pašteta. Sitni kristali, a kristali od suncokreta su, na primjer, krupni ako ostane prirodno da se kristalise. Zato što je, kada pčele donesu polen sa suncokreta, vi vidite, ona je sva žuta, vidite na njoj, to su krupni kristali. Zato je taj med sa krupnim kristalima, je zato ga ja napravim da bude kao pašteta. Znači, nije ništa van prirode, nije ništa loše odrađeno, samo način kako može da se napravi da bude sitni kristal. Znači, prirodno svojstvo meda je da kristališe. Najmanje kristališe, ali može da kristališe bagrem. On najduže ostaje da onako u tečnom stanju, mada ja dosta upravo zbog te nepoznanice ljudima imam dekristalizator meda i tu se med dekristališe, ne smije da pređe 42 stepena, on je do 40 stepeni, stoji tu pod jednom sijalicom i on bude u tečnom stanju. Pošto se polako, ali sigurno približavamo hladnijim mesecima i kalendarskom kraju godine, upitali smo kakve aktivnosti sada predstoje ovdašnjim pčelarima. Ovo sada je samo znači saniranje. Čekamo da izađe to leglo, da se sve pripremi. One pakuju onda gdje je leglo izašlo, one dotiraju ako još negdje ima meda, a bit će ga, kažem. Kaćun je ovdje fantastičan, ovo se sve ovako crveni kao šafranove livade. Bit će još polena, znači sad je sve ovo polako, priprema za zimu. One će još ovdje malo da budu dok prođe ovo lepo vreme i onda idu u basni pčelinjak u Mokru Goru i čekamo crnjuša. S obzirom na činjenicu da je gospodin Kolak pomenuo bazni pčelinjak na Mokroj Gori, mesto našeg prethodnog susreta i snimanja pre par godina, red je da upitamo kakvo je brojčano stanje tamo. Ne smijem da kažem planove jer ću kod kuće da dočekaj, kaže dokad misliš kad ćeš da staneš. Pa ne znam, tu sam negdje na 110 društava, sada trenutno svodim matice, znači menjam stare, imam možda 150-ak, onda to su oplodnjaci koje pojačavam, ona društva koje smatram da treba se pojačaju sa pčelom. Sve se to svodi na 110-ak društava, toliko ću otprilike da zazimi, pa ćemo na proleće, ako Bog da, vidjeti kako će biti stanje. Nadam se da ćemo izimiti kako treba. Svi koji poznaju rad našeg domaćina znaju da je aktivno uključen u sve vrste edukacije i da sa velikim zadovoljstvom novopečenim pčelarima godinama već prenosi znanje. Međutim, na jednu aktivnost sada je naročito ponosan, priznaje nam sa osmehom. Ispred našeg udruženja, da pomenem, dogovorili smo se da, eto, meni je pripala, ja moram da kažem, čast, da išli smo po školama, u okolini, u ovom Zlatiborskom, da kažem, okrug, ali nije okrug, Kriva reka, Mačkat, Čajetina, po školama. I držao sam predavanje ispred našeg udruženja da animiramo decu. Ja sam mislio da će to malo da ide, ajde, deca su sad malo i nestrpljiva, ne možete da im držite pažnju. Znači, 10 minuta, pa to je već, počinio se meškolje. Nećete verovati da sam
ne ja, nego je to njih zanimalo, da su sastavljali po 3 časa, planirano je 45 minuta, sastavljali smo po 3 časa, nisu htjela da idu na časove deca. Što je milo, naravno, u dogovoru sa Snežanom Tučić, ostalo je da dođemo, hoće deca i ove godine da nastave i garantovano, od recimo ako je 100 dece to bilo, 10 će njih, što je veliki uspeh, već su zagrizli, znači, i čak će imati i na poklon, ako bude hteo, angažovat ćemo se da poklonimo neko društvo. E sad, izrazili su želju da dođu, da rade na pčelinjak, pored svih upozorenja moramo naravno da kontaktiramo roditelje i doći deca sa opremom, pa ako bude neki i ubod, Bože moj, mi smo spremni, ali spremni su i oni, što je dobro. Šta reći se, svaka čast, dragi Zlatiborci. Pokazali ste ponovo da se prave vrednosti uče od malih nogu i sigurni smo da će mnogi od tih mališana jednog dana biti vaši naslednici, a naši sagovornici. Jedva čekamo i od srca vam želimo da svaka naredna godina bude baš medena. KVS Don Giovanni hibrid srednje vegetacije, preciznije FAO 440. Član je grupe hibrida Klima Control 3, to znači da je tolerantniji na stresne uslove proizvodnje, pre cvetanja, za vreme cvetanja i nakon cvetanja u procesu nalivanja zrna. Važno je napomenuti da može da se seje u nešto ranijim rokovima setve već kad je temperatura zemljišta oko 8 stepeni. Bez obzira na hladna proleća, ima intenzivan i brz rani porast, odlično razvijen korenov sistem, što kasnije pravi krunu svega, odnosno stabilnost prinosa u različitim agroekološkim uslovima i različitim tipovima zemljišta. Važno je još napomenuti, gustina setve je negde između 71 i 79.000 biljaka, zavisnosti od kvaliteta. Stabilnost pre svega, zato KVS. Najviši prinosi na vašim najboljim poljima. Hibridi kukuruza visokog potencijala prinosa. Predstavljamo grupu hibrida Plus for Grain, KVS Kašmir, KVS Intelligence i Toscano. KVS, sejemo budućnost od 1856. Rečenica iz popularne humorističke serije Mućke. Ko ne rizikuje, ne profitira, čini se da može da se primeni na trenutno stanje u srpskom agraru. Ipak zna se šta rizik nosi sa sobom. Šansu da i pored sveg uloženog truda, novca, znanja i umešnosti na kraju ne dobijete ništa. Upravo u takvom raspoloženju jedan povrtar iz Vojke ulazi u svaku proizvodnu godinu, ne znajući šta će mu kraj doneti. Kakva je ova godina i da li je kuglica na ruletu stala na njegov broj, saznajte u reportaži kojom započinjemo današnju epizodu. 20 godina traje staž porodice Dragaš u proizvodnji povrća. Nakupilo se iskustva, nakupilo se i znanja, amortizovalo se i nekoliko teških udaraca tokom ovih godina, ali na ulasku u selo Vojka iz pravca autoputa ne možete a da ne primetite brojne plastenike. Nakupilo se već 35, a to je jedan od dobrih znakova da je ova porodica u povrtarskim vodama pronašla svoju zlatnu žicu. Otac je počeo tu plasteničku proizvodnju od 2003. godine i mi smo vremenom to proširivali da bi zvanično 2012. godine imali taj broj od ukupno 35 objekata na površini od 1,4 hektara. I od onda radimo znači letnju proizvodnju paprike babure i tu neku jesenju, zimsku proizvodnju i sad već prolećnu isto iz spanaća. Pa u principu bilo je teških momenata naravno, bilo je tu i uspona i padova, ali ovo je znači da kažem proizvodnja koja kasnije daje rezultate, ne može ništa da se preko noći ostvari neki značajan prihod i rezultat, tako da je potrebno dosta ulaganja što u same objekte, što u infrastrukturu, mehanizaciju i ostale neke te mere. Tako da tek sada možda možemo da imamo neki rezultat tog 20-godišnjeg ulaganja.
Početak je bio izuzetno sladak i plodonosan. Ulazak u proizvodnju u zatvorenom prostoru doneo je lepu zaradu Draganovom ocu i to je bio signal da proizvodnja treba da se širi. Ali princip koga se ova porodica od početka držala je da ne svaštari mnogo u proizvodnji i puni plastenike sa velikim brojem kultura, već da se specijalizuje za određenu proizvodnju, u ovom slučaju papriku babur. Naša filozofija je uvek bila da radimo ono u čemu smo dobri i da radimo u nekoj većoj količini da bi bili konkurentni na samom tržištu. Radili smo, da kažem, neke šilje, druge neke paprike koje su bile tu nekim ogledima i probavali smo i neke razne druge povrtarske kulture, ali paprika nam je trenutno naj, da kažem, isplativija i ušli smo, da kažem, neku srž u samu proizvodnju paprike i evo što kažu, sad ubacili smo taj spanač od pre par godina koji uspešno plasiramo isto koji papriku. Zvaničan ulazak našeg sagovornika u svet povrtarstva dogodio se pre nešto više od 10 godina i tada je iz prve ruke saznao koliko je zaista težak proces uzgoja paprike. Pa paprika, nju inače zovu i kraljica povrća, tako da izuzetno je zahtevna što se tiče samih mikro i makro elemenata. Potrebno je odraditi određenu pripremu za tu sadnju. Znači paprika, mi papriku sejemo negde polovinom januara recimo. I onda ona dolazi u ove plastenike iz tog rasadnika naše koji ima podno grejanje, dolazi negde, da kažemo, početkom aprila. I već krajem maja možemo očekivati neka prva branja, početkom juna, sve zavisi od godine, od proleća kako bude. I ona traje recimo do oktobra mjeseca, do kraja oktobra mjeseca traje berba. Pa pod paprikom imamo hektar, znači to je nekih 24 plastenika. Pa prinose negde otprilike oko 150 tona po sezoni. Proizvodnja hrane sa sobom nosi i svojevrsnu odgovornost prema kupcima. A porodica Dragaš posebno ističe da je njihov cilj proizvesti kvalitetnu robu, pa se stoga ni ne razmišlja kada se pokreće novi proizvodni ciklus da se uštedi na bilo čemu što će ugroziti sam kvalitet paprike. Mi koristimo inače minimalnu upotrebu pesticida, znači koristimo skoro da kažem nikakvu, znači to je neka integralna proizvodnja gde koristimo predatore, to su znači korisni insekti koji opet uništavaju te štetne insekte. Znači morate biti jednostavno non stop ovde, znači mora se prati stanje biljaka, u kojoj fazi je, kad treba se bere, kad treba da se zaliva, znači mora se prati to. Da ovo nije priča tek da se pohvali porodica Dragaš i njihov odnos prema proizvodnji, govori u prilog i činjenica da su odnedavno na svim svojim proizvodima utisnuli i QR kod i sve potrebne informacije koji će kupcima pokazati na koji način oni proizvode svoje povrće. Na našoj ambalaži, što spanača, što paprike imamo, znači sve naše podatke od našeg poljoprivrednog gazdinstva, brojeve telefona, QR kod koji direktno vodi kupca do recimo Facebook stranice i tu može se informiši da pogleda kako izgleda sam način proizvodnje, berbe, pakovanja i da, da bude znači, bezbedan što se tiče bilo kakvih nedoumica u vezi same proizvodnje i upotrebe tih pesticida koje je kod nas znači, na minimalnoj meri svedena. To je bio sljedeći korak koji je bio logičan, da jednostavno ljudi, kupci prepoznaju, da kažem već iz daljine, kad vide samo pakovanje, da već znaju o kakvom proizvodu se radi i o čijem proizvodu se radi. Tako da ne mogu da kažu da je to kao brendirani neki proizvod, ali u principu je prepoznatljiv na tržištu kao naš. Našu ekipu pri upoznavanju sa Draganom posebno je iznenadila činjenica da pored paprike veliku površinu zauzima i proizvodnja spanaća. To je bio svojevrstan eksperiment upravo našeg domaćina koji je rešio da reskira sa ovom proizvodnjom. Prve godine uspeo je da dovede u nedoumicu i njegovog dugogodišnjeg otkupljivača da li će uspeti da prodaju sav taj spanać, a prvi rod je doneo oko 50 tona ovog povrća. Ipak, krajnji rezultat iznenadio je gotovo sve. Svih 50 tona je bez problema plasirano, a spanać je zadobio potpuno poverenje našeg sagovornika. Pa mi smo ranije radili neku količinu spanača koja je bila tipa par plastenika, seklo se ručno i radilo se, da kažem, na taj neki način koji već zastareva.
Da bismo prošle godine uspeli da kupimo mašinu za sečenje spanača, takozvani kombajn za spanač poznatog jednog italijanskog proizvođača, i onda smo se usudili da posejemo recimo na celu površinu naše proizvodnje, tako da nam je to dosta olakšalo, jer sama mašina menja sigurno 30-40 radnika, bukvalno odradimo taj posao vrlo lako i zato smo odlučili se za tu veliku proizvodnju spanača. I završio naravno na Kvantaškoj pijaci i posle na rafovima najčešće beogradskih piljarnica i prodavnica. Pa spanač generalno ne zahteva neku posebnu negu i brigu, da kažem, u odnosu na papriku. Nema nekih posebnih bolesti i nekih, da kažem, štetočina koje mogu da ga napadaju, sem recimo biljne vaši. Ali u principu mi njega ne tretiramo ni sa kakvim preparatima, on slobodno raste i obavljamo taj ciklus, znači setve sečenja, nekad i 2-3 ciklusa odradimo u toku sezone sečenja. Kraj oktobra u domaćinstvu porodice Dragaš obično donosi završne radove u paprici i spremanje za udarnu sezonu što se tiče spanaća. Međutim, ova godina je specifična jer je spanać stigao mnogo ranije od očekivanog. Trenutno se paprika, završavamo sezonu paprike, ostalo je još nekih 5-6 plastenika da se paprika iznese, počupa, da se srede plastenici. Spanać je jedan deo posejan, jedan deo je već stigao da se bere. Juče smo počeli berbu spanaća, tako da u principu ide to tako nekim svojim tempom. Sad smo svedoci ove godine da je jesen jako topla, izuzetno topla, i da je spanać stigao recimo sigurno jedno 15 do 20 dana ranije nego što je trebalo stigne, nego što je bilo projektovano, tako da preklopile su se sezone paprike i spanača, što nikad ranije nije bio slučaj, ali eto, zaberemo i papriku i spanaču isto vreme. Ipak, to što je skoro 2 nedelje pre očekivanog počelo sečenje spanača, nije donelo i više otkupne cene. Pa to je sad malo mač sa dve oštrice. Obično proizvođači žure da stignu na tržište što pre sa tim bilo kojim proizvodom, ali se nekad može desiti da recimo da to bude pogubno po prodaju, zato što još uvijek imamo na tržištu i domaćih rastavac, i paradajz, i papriku i svoje ostalo povrće, tako da spanać još uvijek nije dostigao svoju pravu prodaju koju on dostigne u nekim hladnim danima, recimo novembarskim, decembarskim i kasnije. Insistiranje na kvalitetu, kombinovano sa blizinom najvećeg domaćeg tržišta, tržišta Beograda, znači da je ovaj povrtar obezbedio najvažniju kariku u celom poslu, plasman svoje robe. Znači, najveći deo naših proizvoda plasiramo na Kvantaš u Beograd, to jest veletržnica Beograd. I mi nemamo više od 25-6 km do same pijace, tako da trenutno na ovu cenu goriva i svih tih drugih troškova mi smo relativno, da kažem, najbliži možda. I vozi se poznatom kupcu koji naručuje tu robu svakodnevno, tako da imamo dobru mrežu, da kažem dobru prodaju. Nešto robe recimo izađe van naše zemlje, ide za Sloveniju, Hrvatsku, Crnu Goru, recimo u sezoni kad je letnja sezona, a jedan deo manji isto ode recimo u zemlje Europske unije, tako da to više govori o našem načinu proizvodnje, da prolaze fitosanitarne preglede bez problema, znači da nema ostataka pesticida i da je bezbedna za upotrebu. Cena je nešto viša nego ranijih godina. I imali smo neku, da kažem, dobru količinu paprike i kvalitet isto je pratio to, tako da u principu malo je to sad i pitanje krajnje zarade, pošto je repromaterijal i sami inputi su dosta poskupeli od vremena korone, što kažu, i mi na to ne možemo da utičemo, na cenu đubriva, semena i ostalih repromaterijala koje mi koristimo, ali šta je to, što kažem. Međutim, upliv povrća iz okolnih država odražava se i na njegove bilanse. Mi kao proizvođači iz Srbije nismo, da kažem, zaštićeni od strane države. Što se tiče tog uvoza, to ide kako ide. Uvozi se i u samoj sezoni, obara se cena proizvoda, ali šta je tu, što kažu, radimo nekad sa minimalnom zaradom, nekad čak i bez zarade, ali jednostavno imamo taj
kontinuitet u proizvodnji koji moramo da ispoštujemo i da odradimo sezonu do kraja, pa na kraju sezone kad povučemo crtu vidimo gde smo. Ulog je strahovit, posebno za ovu površinu od 1,4 hektara. Znači tu nema praštanja, bukvalno mora da se ispoštuje procedura od same setve do sadnje i kasnije do berbe i do samog kraja sezone, tako da ulog je strahovit i rizik je velik i mi na kraju, što kažu, ne znamo na čemu ćemo biti ni po kojoj ceni ćemo dati naše proizvode, ali eto, nekad bude bolje, nekad lošije. Rad sa povrćem ipak donosi osmeh na licu našem domaćinu. Sam je svoj gazda i kaže da mu je posebna sreća kada na kraju sezone vidi pune plastenike i da je sav trud i ulog doneo rezultate. Ipak smatra da je došao do maksimuma u proizvodnji, te jasno odgovara na pitanje hoće li biti možda i nekog proširenja proizvodnje u narednim godinama. Ne, naravno da neće biti dosta što se tiče proširenja. Mi smo se 2012. proširili, da kažem, na tih 35 objekata i to je neki kapacitet koji ja i otac možemo da ispratimo i da logistički da pokrijemo svu nabavku i ambalaže i semena i transporta i svega ostaloga što ide za ovaj posao. Tako da uz tih nekih desetak radnika koji rade s nama, to je sasvim dovoljno. I više nego dovoljno, mi bi ipak na kraju dodali. Veliki broj poljoprivrednika uglavnom su sa zevljom okretali glavu godinama na pitanje naših ekipa da li koriste predpristupne fondove Evropske unije, te je u velikom broju situacija sledio odričan odgovor. Svaki početak i nova stvar donosi brojne probleme, pa je stoga novac koji je bio opredeljen za našu zemlju ostao u velikom delu neiskorišćen. Međutim, novi ciklus IPARD-a je pred nama. Iz države smo dobili uverenje da su se dobro spremili ovaj put. Odvojeno je još više novca za našu zemlju i to je signal svakom farmeru da se što bolje spremi i da u što većoj meri iskoristi ovu pomoć. Kako nam je u nedavnom intervjuu i priznao gospodin Danilo Golubović, savjetnik u Ministarstvu za evropske integracije, prvi ciklus IPARD-a koji nam je bio na raspolaganju nismo iskoristili kako treba. I svi činioci u lancu su zatajili. Država nije bila previše spremna i stručna, ali i poljoprivrednici nisu imali preveliku zainteresovanost za ovaj program, usled komplikovane dokumentacije. Dodao je da je ostala velika žal što su ozbiljna sredstva ostala neiskorišćena. Prva faza je bila 2014. 2020. kroz IPAR 2, kada smo imali 175 miliona eura bespovratnih sredstava potencijalnih za investicije u srpsku poljoprivredu. Naravno, kao i svaki početak, znači, bilo je ne samo u pogledu državne uprave, nego u pogledu korisnika, prvo je bio određen strah, sumnjičavost, zatim je polako se prelila ta struktura javne uprave u okviru uprave za agrarna plaćanja i to su bile, znači, rodila se beba i bile su poređene muke. Možemo slobodno reći da je već pred kraj ciklusa prvog, znači, 2014-2020. taj sistem postao daleko uhodaniji, daleko veći broj predmeta je odobren, poljoprivrednici su bili daleko više zainteresovani, što je dobra stvar, pogotovo za investicije, za opremu i za mehanizaciju, koja treba pomoguće podizanje standarda u poljoprivredi. Tako da možemo sa velikim optimizmom ući u ovaj novi ciklus 2021-2027 IPARD 3, da ćemo imati daleko značajnija sredstva, bespovratnih sredstava u iznosu od 288 miliona eura, što je u stvari doprinos Europske unije, uz doprinos zemlje kandidata i uz doprinos korisnika. Znači, potencijalno ćemo imati oko 580 miliona eura sredstava koje bi trebalo da idu investicije u poljoprivredu Srbije. Ne samo to, nego što se i proširili su sektori, znači u IPARD-u 3, gde će moći da se koristi ova sredstva, plus imamo, znači, nove tri mere, gde je vrlo značna agroekološka mera i organska proizvodnja. Znači, zatim to su sprovođene lokalnih strategija ruralnog razvoja po lider principu i ono što je vrlo bitno, takozvana mera 6, to je lokalna javna infrastruktura gde će biti nosioci lokalne samouprave i gde će omogućiti da ti putevi, objekti, vodovodi, sve ono što treba da omogući viši standard na selu i veću zainteresovanost pre svega mladih i žena da ostane na selu, će moći da se realizuje kroz ovu meru. Znači, ono je sve u procesu akreditacije. Mi očekujemo, znači, da će prva izmena IPARD 3 biti krajem oktobra usvojena od strane Evropske komisije i ako to bude tako, već krajem oktobra bi trebalo da se raspiše prvi poziv za meru 1, što je sjajna veza za naše poljoprivrednike.
Na greškama se uči, zato danas sa sigurnošću možemo da kažemo da smo potpuno spremni da program IPARD 3 u potpunosti iskoristimo, kako bi poljoprivrednu proizvodnju u našoj zemlji podigli na viši nivo, ističe gospodin Golubović i naglašava da proizvođači ne treba više da budu u strahu da će papirologija biti kamen spoticanja. Njih odgovor se pre svega da definišu, odnosno prepoznaju šta žele da rade, koji su njihovi planovi proizvodnje. Zadatak države, i to se uspešno radi pre svega kroz poljoprivredne stručne službe i kroz niz, to je ta mera 9, tehnička podrška koja je bila upravo za proklamovanje IPARD-a, odnosno za sesije, radionice, seminare, reklamni materijal, da bi se naši poljoprivrednici što bolje upoznali sa benefitima IPARD-a. Znači, njihov zadatak je da prepoznaju šta žele da rade, a prepoznaju projekat, da moraju da obezbede sredstva, da isfinansiraju ceo projekat pre nego što dobiju povraćaj sredstava, s tim što je data mogućnost da ako imaju garanciju banke, adekvatne garancije, da mogu 50% predviđenog povraćaja dobiti i pre završetka projekta, što je opet dobra stvar i jedna mogućnost koju će nekako ljudi sigurno koristiti. I ono što je bitno, treba da znaju da ono što dobijaju povraćaj i ono što je investicija njihova, ako su to recimo neki objekti, delaturalni razvoj, da su investicije u proizvodnju. Znači, 5 godina ne mogu da otuđe, imaće kontrole, što je svakom onko radi legalno deo posla koji radi svaki put. Znači, on mora da ima papire, mora da ima sve ono što je radio adekvatno za pravne različitih inspekcija koje imamo mimo IPARD-a u Srbiji. Znači, najkraće rečeno, svako ko radi legalno, ne treba se boji IPARD-a, tu su velike mogućnosti, jer imate povraćaje koji su do 1.100.000 evra povraćaja na investiciju od 2 miliona, što stvarno, mislim, nema nigde. I da vi u startu sa takvim besplatnim sredstvima ste se pozicionirali na tržištu da možete malo da se igrate sa cenom vašeg proizvoda kada ga plasirate iz takve investicije. I to bi bilo sve za ovo novogodišnje izdanje emisije FAR. Za kraj vam želim da vam nova godina donese puno uspeha, sreće i pogotovo zdravlje. A naše ekipe će biti tu za vas, krstarit će i u narednoj godini Srbijom i donositi vam nove reportaže iz sveta srpskog agrara.